oni kad te vide tužno, kad te vide to, oni još gore. Ja znam po meni, Teodora isto tako radi na vi, onda kaže, šta, a ja se pojedo živa. Zašto ja sam govorila, kad sam bila napred, kad sam razrešena, ja mislim kad raskirate, možda će bude bolje, jer vidim kad se svađate, nije dobro. I onda računam, dobro, odahnula sam, sad su raskinuli, više neće se svađaju, bit će dobro. Ali vidim da ne možete jedno bez drugog. Razumeš? I onda znam, ponovo će biti agonija, opet će da se svađa. Gledajte samo vas, Niči. Niči. Sada mi je čuo. Niči. Šta je ko je rekao? Da li jebeš 2 minuta, 5 minuta, šta te boli? Ne. Molim se, nije to što je bitno. Nije bitno, njemu je sada očin... njegovi samo da izađe napolje, da poprča sa nekim, da vidi šta će, kad će da izađe, ide kući i to je njemu sad. Ne nas dvoje. Slušaj me da ti kažem, ne može da ide kući, jer pa bila sam ja u produkciji, zašto sam ja ušla potrebna? Ne možete da idete kući tako, da ti prva bre. Neće da ga pustite bre. Pa ne, meni je super. Meni je sve ovo odlično. Nije ni tebi super, ali vi ste sada ko zamorčići u kavesu ovde. Razumeš? I neće oni to tako. Znači, ne interesuje, te osjećaš, ja znam kad sam bila u... da ja potpišem u govor. Bila je tvoja mama tražila duđe ovaj kako se zove. Razumeš? I ništa.